dala prostora za to. Jer moj posao odlično znala kako sam postupala. Hvala, ja mislim da prostor nije za jedno, za drugo. Ja bi su oni to napravili. Ja ne kažem da jesi, ne, ne, ne. Samo prosto vi ste eto možda duže bili tu kad su se ti, pa se to tako izgledalo, ajde da kažem. Ja nisam imala kad, ti si me odmah ulovio. Ja, ovo nisam izgledalo. Ne, ne radi se tu o tome, samo smatram da nije okej ni prema meni, ja ti uporno to objašnjam. Da, i šta tebi nije okej? Ne, nego, samo smatram da prosto, ja ti ponovo ponavljam, kao što sam ti rekla i za Maju, dvije osobe u kući sa kojima si bio povezivan, nije prirodno da sada kada si u vezi sa mnom, budeš u nekom okej tu nešto u prolazu da porazgovarate, ali ne toliko često. Prosto smatram da je to valjda normalno, jer ne želim problem da imam, pogotovo zašto mi je Aleks posebno draga, Maja mi je stvarno dobro sam sa njom. Znaš, ne želim da dovodim u pitanje neke stvari koje su se nekada dovodile u pitanje. To je bolesno da kako se zove da ti pričaš s njom, da ste dobri, a da ja ne mogu da normalno pokričam s njom. Ali nisam ja ta koja je... Nema to veze. Razumiješ? Kad je u pitanju da je on pored nje. Ja se ne družim s njom, porazgovaram s njom. Ne, ne, ja ti kažem i sa jednom i sa drugom. Ne menjam i uopšte činjenicu. Ali činjenica da on je tu sa Majom i da se ja šalim Asterix ovo ono pred njim. Znači... Ali ja ne sumnjam, samo ti kažem da nije dobro zato što će sutra tu izađe neki klip. Ja znam kako će to... Ja sve znam, ja već sad vidim četvrtak. Ja znam kako će to da bude i onda sad ja opet tu neke gluposti da se objašnjam, ti objašnjuješ. Samo ne želim bespotrebne stvari. Ja apsolutno vjerujem u to. Ja znam kako stvari stoje, ali ne želim bespotrebne stvari. Samo to. Ali eto, ako ti smatraš da je to greška, okej. Let's
daj meni samo vlažno. Idem na WC i ja tamo dolazim.